Pa ja mislim da je ovde doneta jedna odluka veoma važna na nivou Vojvodine, a Subotica naravno svoju isprovela je pre nekoliko godina, da će se zaista otvoriti potpuno mogućnost iz investicije, da se iskoristi sjajan položaj koji Subotica ima, to znači na svega nekoliko kilometara od zvanične granice gde počinje Evropska unija, autoput, ljudi kvalitetni, obrazovani, govore mnogo jezika, otvoreni, znači Subotica jeste pravo mesto iz investicije, ukoliko normalno onaj ko vodi ovaj grad, ima sve to u glavi, razmišlja o tome i prilagođava se svim tim investitorima. Pošto oni znaju, vrlo često budu dosta razmaženi, ali moramo ih čuvati, pošto od njih zavisi budućnost ove zemlje, nas i naše dece.